Dobar dan, dobro nam došli. Jeste li dobro? E, ja imam danas posebnog gosta. Prosto volim manekene, šta da radim, provela sam dosta svog života sa njima, tako da jedan je ovaj koji nam dolazi i maneken, i glumac, i pesnik, i ne znam šta je još. Miloše, šta si još? Svašta ne. Mislim više nego dosta. Sa nama je Miloš Mićević. Svašta si nešto, znam. Bolje vas našao. Hvala. Lep dečko. Pa lep. Hvala. Upisan, što bi rekli naši. Kako si? Super sam. Ili jesi? Da. Šta, u kom si sad modu? Jo, ne znam, sad glumačko, je... Glumačko, manekensko? Sad je trenutno glumački. Trenutno glumački. Ali to je manekenstvo uvek usput. Uvek, da. E sad, Zakopane tajne, pre toga i urgentni centar, jel tako? Jest. Znaš šta, uvek mi je bilo zanimljivo, gdje god hoćeš, ti se navikao da se okrećeš, obrćeš, da te gledaju sa svih strana, da. Uvek mi je bilo zanimljivo kako po tim serijama i filmovima i stranim, ti baš to vani su neki zgodni pa lepi, rekao, jes malo sutra, baš su svi ona, znači to stereotip. Kako si se snašao u ulozi baš to vana, znaš li što oko toga ili to glumatar? E, pa znam, naravno, imam ovaj plac, kako se zove, na Savi, pa mora to malo da se sređi, ipak da se održava, ali naravno, to je nešto osnovno. Osnovno. Ali snašao sam se, da. A imaš taj rad ruku i to sve što treba? Pa naravno. Pa to da ne bude... I mišiće kao. I mišiće. To je teretane, više lajde. Da, da, mišiće su kao baš od kopanja i od riljanja 100%. E, sada, pored Zakopanih tajnji, bilo je pre toga urgentni centar, imaš neke planove glumačke, ali voliš, jel ti se više sviđa glume ili manekenstvo? Šta više ti leži? Kako se ti bolje osjećaš? Meni sad gluma poprilično jedan izazov, kako se zove, jako mi interesantno, s obzirom na manekenstvo, ali tu sam već bukvalno radio sve i dugo sam u tome, tako da sad mi je gluma onako preinteresantna i više bih volio da nekako krenem... U tom pravcu. Da, u tom pravcu, pa ćemo da vidim. Dobro, mada nekad imamo i tamo, što fali? Pa nema manekenstvo, ostaje svakako tu, mislim, ako nema. Dogod izgledaš dobro, možeš da funkcioniš i da radiš. E, vi muškarci možete tako da radite doživotno. To me i nervira kod njih. Mislim, nisu ni žene loše, drža se sve bolje i sve više. Tako, žene! E, kakav si sa kuhinjom, to ne znam. E, pa sad ćemo da imamo. Brat ti se pokazao, pa ti sad vidi. Brat mu je inače Marko, koji također ima neke i glumac i IT-evac i oni su tako i baš kompletne neke multitasking osobe. Jest. Jest. Kako ste vi? Sve ostali smo, da. Da, jeste. Mislim, hvala. Kako je on? Dobro, ono, radi, snalazi se, snima kad stigne, fotka se kad stigne, tako da piše, završao faks, ma svašta, on isto na 100 strana. Na 100 strana. Da vidimo kakav si u kuhinji, hajde, tvoja je. Na ovu scenu nisi navikao. Da, ovo je sad malo drugačije. Jesi i glumio, jesi se i okretao, manekenisao, slikao, ali nisi kuvao ovako. E, sad ćemo da kuvamo, da. E, ovdje mi je slika iz Zakopanih tajnje. E, sjajna ekipa, jel da? Dobro, malo smo stisnuti, ali nema već. Ja smetam da se vidi. Ne brini. Ima sa više strana. Jeste, da, ovo je taj neki... Nije bio možda prvi snimajući dan, ali tu negdje smo se našli svi na okupu. Da. I vidim da se dobro družite, to je onako... Jeste, stvarno, ekipa je super i svi su onako pozitivni i dobri. Generalno, dosta nam i lakše pada snimanje kad je energija dobra. Tako da, stvarno smo se ne znam kako potrefili, tako svi da su ono, ok, korektni, zabavni, ono, humoristični i tako da. Tako da je super. Bravo. Šta da praviš? E, ovo je kupus piletina, kako se zove. Kupus piletina? Jeste. Pa neko jelo koje se eto tako brzo sprema. Čas posla, ne treba puno vremena, ukusno je. Ajde, vidim baš. Ne vjerujem ti na reči, ne vidim, ali tako? Ajde, dobro. Ajde. Da krenem od početka. Može. Dakle, kupu si samo isekao ovako. Jese, na kolu tove, kako se zove. Umesto sad, hleba. Tako je, da bude kao, ajde, podloga, kako već. Dobro. I sad onda da budemo od dobru stranu, da je ne presolimo. Dobro. Tako znam. Znači, nema dodaje se, ništa. Dodaje se ovaj soj biber. Soj biber, preko. Tako je. Rekla bi da se to peče u redu. Sad ne znam ko ono, možda ne treba bude baš nešto tu preljuto. Ne mnogo ljuto? Da, da. Okej. I dodao malo maslinovog ulja. Preko maslinovo ulje. Inače, kako se ti hraniš? Hajde otkrijem neke tajne da bi izgledao tako fit i da bi održavao liniju. Koliko vežbaš i šta jedeš? E, pa ja treniram 5 puta nedeljno u teretani. Znači, samo 2 dana ne? Samo 2 dana ne, ali u principu program je tako da se ide 2 dana i da se jedan odmara. Naravno, mišići treba da odmore, što ljudi nekad, recimo, prave grešku i misle da samo treba da idu u teretanu bez tog odmaranja. Jer mišić mora da se oporavi. Znači, 2 dana pa 1 ne, pa 2 dana pa 1 ne. Tako je, da. I 2 grupe mišići. Mislim, dobro, to je neki program koji sam ja
provalio godinama već da mi odgovara, tako da to mi je nešto najbolje. Naravno, ja tu pojačam malo ako su, ne znam, zakazana neka fotkanja za donji veš ili tako nešto. A onda mora biti jače. Tako, onda mora još jače i jača dijeta. Jeste. E, dobro, u principu ovo smo, ajde kažemo, pripremili. Dobro. Sad nam treba, ovo što ćemo da stavimo preko, piletina, 250 grama piletine. Treba nešto, neka vidjeti. Ne, ovo je već iseckano, tako da, ajde kažem, već je pripremljeno. Dobro. Znači, dodajemo tu... Seckanu, može i mlevena onda? No, dobro, mlevena, seckana, da, piletina. E, sve ću se to malo da... Može i čuretinu umjesto piletina, ako neko... Pa da, ko što više voli, mislim, čuretina je kao zdravija, ali ajde, dobro, dodajemo isto ovo. A, izvini. Prema veze pobjegle tamo. I jedno i drugo. Sada ćemo da ga vratimo. Da. Evo ga. E, dobro. Evo, hvala. Kako se zove, dodajemo isto ovu papriku. Malo paprike. Dobro, se začini koje ko voli, mislim. Pa dobro, da svako nam spremi kako, ono, možda neko ne voli tako ljutkasto ili previše slano, ili sad sve zavisi ko šta. To ćemo sve da izmešamo. Znači, dodamo papriku, dodamo malo ovoga senfa. Znači, evo ga. Senfa. I dodamo 150 ml ove neutralne pavlake. Neutralne, ok. Tako je. Ovo ti je peršun i... To je peršun. Da, njega ćemo dodati poslije samo da ja ovo lepo izmešam. Jeste možda dve strane peršun? Ne znam. Onako. Pa, to je za svaki slučaj kako možda zapali. Kako da još malo da ga... Ili dekoracije radi. Evo, tu su nam neke profi ove manekenske slike. Ovdje se vjerovatno vežbao više, pošto tu si mora da budeš... Da, ovo je fotko Dejan Milićević, inače kad smo kod toga. Da, ovaj... Da, nije bilo na nekoj revi, da, ne sjećam se sad. Da, da. Ali Dejan, ono, klasik profesionalac, naravno, tu nema greške. Kako on uradi, to je prava priča. A vidjela sam da si radio i neka od dela Boška, mog Božidara, Boška Jokovljevića. Da, ma jeste, Boška radimo tu njegovu reviju stalno, tako da... Martini Vesto tu je uvijek u priči. Dobro, ovo su neka fotkanja, kako se zove ovako. To razne neke kampanjice i... I reklame i ono... Ma, bukvalno je svega bilo, od naočara do... Sve ono što ulazi u tu priču. Da. A bio si mister koje beše godine? 2011. 2011. Jeste, da. I tad sam išao u Dominikanu da se takmičim. Bio sam sedmi. I imao sam kao titulu Mr. Universe. Ne, nije Mr. Izvijem se, Mr. Universe, nego Mr. Elegant, pošto Mr. Universe je bilo takmičenje. Da, mislim Mr. Elegant. Tako sam dobio to titulu Mr. Elegant. Molim lepo. A dobro, meni je to bilo ono, ajde da odim da vidim Dominikanu, klinac. Malo li je, izvini. I dodat ćemo sad malo ovog peršuna. Dobro, unutra. Da, i to ćemo opet da izmešamo. Sve zajedno i onda... Može stvarno trebati. Da li stavljaš ovo na kraju sada ili kad se malo zapeče? Ne, ovo sve pripremimo. Ostavimo da se peče 30 minuta na 180 stepeni, pa poslije kad završimo sa tim, dodamo mocarelu na kraju i pečemo još 5 minuta. Dobro, to znači da bi ovdje sam mogli da dodamo mocarelu, pošto će ovo ta faza. Tako je, može, da. Onda ćemo kad izvadimo, može? Može. Ok. E, sada, pored toga što je... Samo ti radi dalje, to ide preko, slobodno. Ti radiš, ja te pitam. Pored toga što je i maneken i glumac, čovek piše pesme. I to baš lepe pesme. Jeste. Odakle ti to? Hvala. E pa, to je jedna od mojih strasti, ajde, i muzika i tako dalje. Da, i muzika, i pevač je, opa! Pa mislim, dobro, to je... Pa imaš li svoje single, što? Izvini. E, imam, da, imam dva neka, da, stara singla i... Ovaj... I kako se zove... Imam neke dva kavera koje sam radio isto nešto relativno skoro, ajde, pošto na nagovor mojih drugara. Jer kao, zašto ne bi to radio, ali prosto, mislim, ne znam, treba stići sve te stvari, ono, zahtevaju vremena i svega ostalog. Tačno. Ali hajde prvo sa pesmama da vidimo. Kad si počeo da pišeš pesme? I odakle ti taj poriv? Pa prvo sam počeo da pišem na Facebooku neke stvari kao... Nešto slično poezije, neke statuse. I onda jedna žena mene kontaktirala i rekla, ajde, hoćeš da pišeš za našu stranicu kao na internetu poeziju. Ja sam rekao, ajde, važi, hoću da probam zašto da neka. I onako, mislim, stoji bez na Facebooku, ovako će vidi bar da... Mislim, čitali su ovde, u stvari, poenta jeste bila što je krenulo to od Facebooka. I tako je počeo, sam nekada da pišem na tu njihovu stranicu. I nakon toga sam bio u fazonu, ajde, sad ću ja da lepo to pišem iza sebe i da pretvorim jednog dana neke knjige, da ipak to ostane negdje, jer otkud ja znam, mislim, šta će se desiti s tim stranicama sa... Što da ne, naravno. I da, eto, tako je počelo i to traje već dosta godina i tako, ono, eto. Šta ti bude inspiracija? Šta ti bude neki motiv kad kreneš da pišeš pesmu? Uglavnom su neke emocije. Mislim, ja sam riba u horoskopu, meni je, ja uživam da kažem i u... Možda zvuči čudno, ali kao i kad je tuga i kad je sreća, meni je super, jer mogu da pišem. Ali ako je nešto neutralno, ništa se ne dešava,
od toga onda nema ništa. U principu mi fali kao uvijek da neka emocija ili ispirisan sam tim, eto, nekim dešavanjem, događajem ili nekako u sebi izazoveš tu neku emociju na nešto. Eto, zavisi sad. I onda pretekli je... to tako u... Jesi bio dobar i srpsko kad si išao u školu? Jesi volao? Ja srpski nisam baš volao nešto. Ozbiljno? Da. Pa kad si prvi put uzeo, e, sad ću da napišem pesmu? Pa ne znam, eto, u stvari moj tata, moj otac je imao sklonost ka tome da piše. Ja sam našao neke pesme, baš davno da vam pisao i bio sam u zonu ovoj strava. Pa eto, možda sam od njega to nasledio, ne znam. Možda, očigledno da jeste. Tako da moguće da... Tamara, ja znam da ti se više sviđa ova slika, daj neku pesmu ako ima. Nema ni jedna. Ni jedna, majkom, samo ove slike. Ni jedna pesma nema, samo ima neke. Zakočila mi se kompjuter. Da možda zbog slike. Pa to. Dobro, ja nisam ovo sad nasporedio baš fino. Jesi, jesi, stavio si to sve preko. Ne vredi, Tamara, ne ide dalje. Zakočio se kompjuter i to je gotovo. Poezije ne zanima. Ništa današnje devojke, ništa to poezija, romantika. Dobro, ajde kao žene i kače donekle, ali bar ono što vidim na Instagramu da ima, da je poezija tu negdje da živi, što je meni drago da se takve stvari dešavaju i da ima toga i da je prisutno. Naravno. Evo i dalje. Proradio je. Da, ovo su pidžame neke, mada ovdje više ono Rocky Balboa priča ovih šorca. Nema veze, ali eto. A ovo je Boško, naravno. Da, vidi se iz aviona kako da ne. Boško, Arevija, da. Božidar moj. E, kad je ovo gotovo, dakle, sada ide u rednu da se peče. Tako je. Koliko dugo? Otprilike. Pa ide 30 minuta na 180 stepeni, sad naravno zavisi o kako voli opet da peče malo više. Stavljaj to tamo, ja menjamo se. Evo, rotaciju. Tako. Da, i ovo mi se baš sviđa posebno, da. To volim. Evo ga. Evo, i sad kad je gotovo si rekao da... E, dodamo da malo mozzarele od ozgo. I to će sad fino tamo rastopiti dok je vruće. Tako je. Mada treba da vratimo još ono 5 minuta u redu. A, vraća se. To zapeče, da. A, pa onda ćemo da vratimo, tamo malo popričamo i onda izvadimo. I bude. Može. Tamo kako treba. Evo, kako se zovu knjige poezije? Opsena i Želju zvezdama. Evo, ja sad pišem baš trenutno treću. Ovaj koji hoću da izdam ove godine. Mislim, treba da ostane, mislim, bez umetnosti, ja ne znam, mislim, čovjek, šta je oko onda svrha postojanja, mislim. Eto, ne znam da sam ja sa preterao sa tim, ali... Slažem se, nisi preterao. Ni sa pespama, ni sa mozzarelom. Ja volim mozzarelu, tako da može slovano više. Svega što je lepo, nikad previše nije. Eto. E, sad to stavi ovdje ispod. Pa šta sad? Samo dim da, dobro, malo toplo. Slobodno, slobodno, može. A, evo ti, tu ili ono tamo. Mislim da nije previše. Dobro, ajde da se ne izgleda. Da nije previše? Pa, onako, osrednje. A, sad ćemo to. Vratiš nazad na još 15 minuta ili možda desetak? Desetak? Pa, 5 minuta kao, ali 10. Vidjet ćemo sve koliko ćemo te nema. Dok se ne istopi sir. Ono su ova mozzarella koja je tu preko. Onda vratimo. E, tako. Znači, sve smo te propitali. Žene, ali imate neko pitanje dodatno? Da nam otpeva nešto ili da izrecite pesmu, kaže, ne znam, na pamet svoje. Jo, ne znam, da. Kad smo kod pesama, planiraš, mislim sada kod pevanja u stvari, da možda snimiš i neku pesmu, što da ne? Pa, radili smo ta dva kavera, ne znam, imamo možda sad već 2 godine, ali treba sve to, mislim, uraditi, ali stvarno treba i vremena, treba da se odvoji. Da, ne znam, da vidi da svi odakle će da ide tekst i muzika i tako ima, to baš je proces da se napravim. Ali vidi, ti da si takav negdje na nekoj zemlji tamo koja neguje tu multitalentovanost, ti bi baš bio ono zvezdetina, jel da? Pa ne znam, pretpostavljam. Pa da. Ovdje kod nas je to malo, da. Mislim, kod nas je kad neko ima više talenta i više ono kao... Pa čekaj, šta je ono? U stvari, to je divno kada ih imaš, zar ne? Samo treba tebi bi malo u glavi gdje ćeš više i kako ćeš. Pa da, meni je bilo uvijek kao da li idem sad ovamo, da li ići u pravcima neke, da li ostati u Srbiji, da li ići napolje, da li krenuti sa muzikom, pa sad da li mi se ovo sviđa, ovo mi se ne sviđa, da li bi ja to radio ili ne bi. Mislim, ima sad tu dosta nekih stvari, naravno uvijek je bila vaga, tako da negdje manekenstvo uvijek išlo. Paralelno. Kroz sve to, da, svakako je bilo prisutno i evo sad nadam se da će ta gluma da, jer ono, ajde, mislim, i glumci su ono talento, oni i pevaju i sviraju i mislim svako ima neotala i pišu i svašta ne. Dobro, nisam to. Ali ima nekinki generalno koje su poznate stvarno u svijetu i da su opet i odlične glumice. Pa tačno, upravo to i mislim, da. Tako da, ne znam, vidjet ćemo, za sad sam tu, pa šta će da bude. Vidjet će svega. Saznat ćemo kao. Saznat ćemo. Prije nego što, hoćemo prvo da probamo ili prvo da imamo nešto zanimljivo kao neku igricu pogađanja, vidim kako lažeš. Jel dobro lažeš?
Pa ne, ne volim da lažem iskreno. Da, meni je lakše da kažem istinu, pa onda ne moram da razmišljam da li sam nešto možda negde nekad uradio, ali nešto ne volim baš da lažem, da. E, ajde provjerim. Ali to ja da lažem, kao šta? Imamo tu. Ne znaš ti s kim imaš posla ovde. Ne, ovo pitam za mlađu drugaricu, je li oženjen? E, nisam oženjen. Nemam prste. Nema prste, nije oženjen. Nisam. 88. godište si? Tako je. Jaj! Šta znači to jaj, kao? Skoro nisam bebar. Ne, ja to mi tako sentimentalno pamtim tu godinu jako dobro. Te sam se godine prvi put poljubila za dečka. Ja sam bila već velika, ti sam bio tek bebar, već sam se rodio. A dobro, sad mislim šta se dešava sve u svetu. E, da, tačno. E, sada, ovde imamo nešto što donose naši momci i ja ću da provjerim ovo što si malo pre rekao, da li umeš ili ne umeš da lažeš. Dobro. A ti se pripremi za to vreme, samo da vidimo da li se ovo... Ne znam šta me čeka. Nisam se stopilo, tamo neka bude za kraj. Ovde nam je tamo rastavila još neke... Da, ovde ima svašta, da. Da. I prijatelji, ovo i Tijana, i Stojan, i Žare, i Stefan, i Tuki. Da, svi su super. U dobrom si društvu, ja. Jeste, jako je lepo druženje. E, a sada, dođi, idu, koje strane hoćeš, biraj, meni je sve jedno. Ajde, ja mogu desno, a? Može, tako ti volja. Hvala, hvala, ste brzi komunje. E, sada. Sedim, a? Sediš. Dobro. Tako, vidimo se samo kroz prozorče. I sada imaš tri kutije ovde ispred. To je dobro. Svako od nas otvara, mislim prvo jedno pa drugo. Kako god hoćeš, možeš ti prvi ako hoćeš. I kažeš mi šta je... Odam mi je prednost uglavnom, ali možeš šta god treba, evo, ja ću da ispustim. Kažeš mi šta je unutra, ali imaš pravo da slažeš. Aha. Na meni je da pogodim da li si lagao ili ne. Isto važi i obrnuto. Znači, sam sebe sam ukupo već. Pa vidiš šta ćeš. Hoćeš prvi ti ili ja? Biraj. Ajde ti. Da vidiš kako izgleda. Da, ajde. Kako zvonić. Evo ovako, ja ovdje imam jednu cipelu, štiklu i imam neki metar. Da li lažem ili ne? Ne, mislim da si rekla istinu, a? Istinu? Da. Jesam. Sad sam ja, a? Sad si. Dobro. Jel treba da gledam u pod isto, a? Gledaj gde hoćeš. Najbitno je. Ja. E, pa ja ovdje imam jednu bušilicu, brus i ekser. A to liči na vesu da bi stavio unutra istine. Ili jeste istine? E pa sad imam, ovde nema eksera. A ne može polu istina. A ne može polu istina. Ne može polu, ili sve ili ništa. A onda je tačno, onda je istina. Dobro. E li vas kanem sa strane ovo kako? Kako hoćeš, ne vidim. Dobro. Dobro. E sada ja. Igram prvi put kao. Da, da. Ovde imam prilično šareni tanjir. Prilično šareni tanjir. Mislim da je istina, istina. Ho, ho, laž! Nije. Aha, znači to. Okej, 1-0 za sada. Dobro. Ja se obožavam ovu igricu. Eh, ja ovde imam paradajz. Paradajz imaš, tu lažeš. Da, luk je bio. Dobro. Jel jeste ili nije? Nije. Ho, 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 ho. A da, čula sam. E, idemo dalje, još jednom. Ja ovde imam diode. Lažeš. Ne, lažem. Jao, ne. Jel 3-1? 3-0? Trušu se. Da, da, bravo. 2-0, 2-0. 2-0, ajš, dobro. Može, otvaram. Može, otvaraj. Ovde imam čekić. Laž. Da, tačno. Ovo je neki nos, taj ovo. Ne, ne znam šta je. To je nos. E, ali moram da ti priznam da stvarno slabo lažeš. Pa da, ne mogu. Dostanem, a? S tobom je lako onda u životu, da ti kažem. Nisam se pripremio na ovo, trebao sam da veš. Ne, dobro si, sviđa mi se to. Ja volim ljude koji ne laž. Isto. Mislim, ja generalno ne lažem, ali umem da... Kad treba, da. Kad treba. Ajde sada da izvadimo ono iz vremena, da vidimo kako je ispalo.
I da probamo. Samo ćemo ovdje staviti s ove strane tu. Aha, da stanem ja sad. Ne, samo ćemo tu ovdje da ne nosimo na onu stranu. Tako. Taman se malo istopilo. Treba pomoć. Evo ti ga, gledaj. Mnogo mi je vruće. E, da, i onda kad sam te bila pitala za vežbe i šta jedeš, koliko vodiš računa, može tu, šta jedeš? I jel tu ima puno ugljenih hidrata, više proteina ili kako? Ne gledam ja tako promere i to jok. Nego, kako se zove, pa, kažem opet, kad držim te dijete, gledam samo da jedem zdravo, to je da ne jedem testa, pice, stvari iz pekare, nego ono, meso, krompir, pirinač i testenine i tako to, samo da nema sad kiša i tako tih stvari koje su problematične. Znači to, nisi ono striktan da sam meriš i da... Nema. Isključivo dobro. Nema. Evo ga. Ta gramaža mene bar nije spašavala nikad. Nije, da. Takac. E, sada ćemo da damo tamo damama da probaju. Hajde. Ne treba nešto da... Evo, ti ćeš da puneseš, one će biti srećne. Dobro. A šta, dajmo ovakav frajer da ne... Pa molim, lepo šta. Čekaj, čekaj. Samo i vidiš da vidiš kam. I nož, ne? Evo ga. I dajmo se tako ono hoću kako... Ti biraš. Nema ovdje baš... Ajde, evo. ...tvoje generacije, ali... I sad, evo, daću vam. E, pa sad da vidimo kako... Da vidimo. Domaćice moje, kakav nam je... Miloš, kuvar. Kako vam se čini? Pored toga što je dobar i glumac, ima neke, ni pevač, slabo laže, nije dobro lažo. To smo zaključili. Ko je probao? Slavice. Super, mislim da mu je vreme da se ženi. Jeste, vreme. Hvala, hvala. A kakva je kombinacija to sa kupusom? To me zanima. Odlično. Oni nemaju pojma šta jedu. Šta god da im je dao, oni bi rekli super. Pa videla sam da je kupus. Jel da? Evo kažete. Nisam samo njega gledala. No malo. Pa fantastično. Ja obožavam ovako nešto da kombinujem. Meni je baš ukus. Znači dobro. Da, prvi put da jedi kupus koji se peče. Koji se peče? Da. Pa znam, ja se pitam. Miloše, dođi ovamo da... Te odjavimo da kažemo da možete da ga nađete na Instagram profilu za još više fotografija, ovi što je Tamara puštala, naravno i druge stvari. Samo ukucate Miloš Mićović i dobit ćete glavom i bradom ovog lepotana. Ovdje mnogo ti hvala, Miloše. Svu sreću ti želim. Hvala. Gdje god da si u svetu i kod nas, tek ćemo te gledati, realno.